potpuno lud stan. U njemu možeš da stanuješ, da imaš svoj poslovni prostor, ili da od njega napraviš 3 manje jedinice. a cena 2128 evra po metru kvadratnom. A lokacija nova detelinara. 4 sobe, 3 kupatila i terasa. Odavde krećemo. I sve to u 86 kvadrata. Stan se sastoji od 3 etaže. A svaka od tih etaža funkcioniše kao potpuno posebna jedinica. Čim prođete ulazna vrata, odmah na levu stranu jedan mali stančić. Ovo je sve nekad bila jedna soba, međutim, sada je to jedna kuhinja, iz kuhinje kupatilo, jedna lepa soba sa puno prirodnog svetla. Ova soba izlazi na terasu, a na terasi je, verovali ili ne, čak i ostava. Idemo dalje. Iz hodnika ovim stepenicama ovde tek počinje magija. Da bi vam sve bilo jasno, ovde na ovoj etaži gde su stepenice, ovde se sve račva. Mi smo došli iz donjih dela, ovde je potpuno jedan nezavisan deo, a ovde gde ja stojim, to je jedan treći deo. 3 potpuno odvojene celine kao što smo rekli. U ovom delu je jedna velika soba i još jedno kupatilo. Ali hajde ovde da ti nešto pokažem. Ukoliko želiš da ovo bude posebna stambena jedinica, ovde možeš da izvedeš jednu malu funkcionalnu kuhinju, jer se ovaj prostor prirodno naslanja na kupatilo, tako da postoje dobre predispozicije za to. Pa čekaj, nismo još završili. Ajmo gore. A treća etaža je upravo ono što podiže vrednost ovog stana. Na trećoj etaži se čak nalaze 2 sobe. Jedna je manja, druga je veća i ovdje imamo još jedno kupatilo. Boga mi, ozbiljan plakar. Ali ako bi ovu sobu hteo da pretvoriš u jedan poseban stan, odnosno garsonjeru, na ovom plakaru, odnosno na zidu, mogao bi da izvedeš kuhinjem. Hadži Ruvimova ulica, ona je žila kucavica na novoj detelinari. Retki su još stanovi koji imaju sa terase ovakav pogled i gde jutarnju kafu možete piti na miru na svojoj terasi. I da vam kažem nešto, ovo definitivno nije stan za svakoga. Ovo je stan za nekoga ko će prepoznati njegov potencijal. Ovo nije stan koji gleda neko samo da kupi kvadrate. Ovde pre svega kupujete priliku. Ne samo što kupujete priliku, nego kupujete dobru priliku, dobru lokaciju, dobar stan i za dobru cenu. Za sve ostale informacije kontaktirajte nas da pogledate ovaj stan. 3D turu, detaljan opis, fotografije, sve to imate na sajtu u linku ovoga videa. Ako smo nešto zaboravili, vi nas slobodno pitajte, a mislim da smo baš onako detaljni bili i da smo vas proveli kroz ceo ovaj prostor. Vidimo se na novoj detelinari.